Ja sam Filip Bartore, punim 30 godina, fudbal, plivanje i atletika. Bio sam ovaj Rubensku igre u Dubaju. Osvajao sam 4 puta 100 štafeta i na 200 drugi i prvi na 100 metara. Ja sam Mate Nemeš, imam 27 godina, nastupam za najtrofejni zrenjaninski klub rovačkog kluba Proleter Zrenjanin. Najveći uspeh mi iz 2019. treće mesto na svetsko prvenstvo. Najveća želja mi da uzmem olimpijsku medalju.